Veliko hvala White Sharku što su mi poslali ovu stolicu, a vi ukoliko želite da kupite možda stolicu kakvu i ja imam, bukvalno pratite link dole u deskripciji i to je to. Ljudi, za nekoliko minuta Impe i ja snimamo novi Build Battle Challenge. Tema je ko će napraviti čudniju građevinu u Minecraftu za 15 minuta, logično ko napravi čudniju pobjeđuje, ali ono što on ne zna jeste da sam ja ovdje ubacio jedan skriveni mod, bukvalno koji će meni pomoći da napravim istu tu građevinu. Biće jako zanimljivo, tako da obavezno lajkujte ovaj video, lupte subscribe i upalite to zvonce. Impe, halo? 6750. Halo? Mačar, šta radiš ti ovo, šta radiš? Ma računam, brate, moj u glavi mi je zbrka. 555 puta 30 ide, pa koliko je, jesi izračno? Znaš kada sam uračuna. Jesi izračko? 9 puta 5, 5, 16, 16, 8, 8, 25,380. Dobro, pošteno ljudi, dobrodošli svi u novi video i u novu epizodu čega Impe, čega Build Battle Challenge. Build Battle, tako je. Znači, ono što vi najviše volite, danas tema je ni manje ni više ko će napraviti čudniju građevinu u Minecraftu. E, molim. Šta? Šta si rekao? Pa koji će napraviti čudniju građevinu u Minecraftu? Kako čudniju? Pa što čudniju, to bolje poraz, razumijem? Slušaj me, htio sam te pitat nešto. Ajde, pitaj. Jel ti znaš koliko je ovo? Koliko je? Ne znaš. Ne znam. Ne znaš. Koliko je? A, de lupi da vidimo jesi blizu, ja sad si računao, mogu ti reći, ajde reći. De rec, nemam pojma, brat. De lupi da imamo jesi blizu. Ajde, čekaj. Buraz, ne, htio da ću šans. Bilo šta onako u glavi da što padne. 555 puta 39, ne lupam, 20.000, no i više. Ooo, blizu si. A? Blizu si, vrate moj. Blizu sam. Ja. Daj, koliko je? Neću neki. Aj, dobro, pišite ljudi dole u komentarima, ih za ovaj nije... Hej, Siri. Aha, odmah sad pogledaj Siri, 15 minuta. Please start the timer of 15 minutes. E, to je to. Ono je tamo tvoja strana, ono je rekao tamo. Ma, paš, aha, dobro, znači da krenemo što ne. Znači krećemo, Buraz, vjerujem ti spremno nisi. Ti se pripremao, vjerovatno. Šta sam se pripremao, Buraz? Ništa sam pripremao. Da zna onako u glavi od prilike. Ma, brate, da budem iskren, predstav ja nemam. Kako čudno, brate. Predstav ja nemam, ljudi, pasta ovo, znači, alo, ima da bude građevna ludo mozga. A, ovo, majmu, nadine, jedan. Modelo mozga, znači, e sad, obrate pažno, šta je fazon u vezi ovog? Znači, fazon je da ja sad uzmem i ovo ovako, razumijete, napravim, pazite. I sad vidite šta sam dobio, razumijete. Znači, Buraz, ima toliko čudnu kuću da napravim da ti svi ostane mjesto. Mislim kuću, aj, dobro, ne drago, znam da li što Pablo, bit kuće ili šta će šutiš, bit. Inače ti neće bit dobro, vjerujem. Dobro je, ne, alo, pusti, Pablo, pusti me. Dobro, Pablo, laj ko hoćeš. Laj, aha, laj, dobro. Uglavnom, ljudi, znači, pazite, ovo, bukvalno dobijam ovaj neki oblik, znači, kombinacijom ovih blokova, razumijete vi mene, znači, koji, bukvalno, ovaj oblik ne mogu da dobijem u normalnom, ja. Da će ovo moje biti dobro i da će biti bar imalo čudno, hajde, pravim nešto čudno. Ma, Buraz, vidiš, to čudnije, to bolje. Eje, vidi nešto, sad sam upravo, ljudi moji, provalio. Možda bi meni zapravo bolje bilo ovdje da... Uzmem neki drugi blok, znači ovaj isto, znači ima ovdje raznorazni ljudi moji, znači kako bi to rekao, šema, dobro, znači ajmo ovo, hop, uuuuj, pazite sad ovo ljudi, pazite sad kako će krov ispat, znači krov ima da bude perfektno Buraz, mislim perfektno, perfektan, to hoću da kažem, hop i sad ovo, a? Znači, bukvalno ovo je jedan dio krova ljudi, sad se ovo treba gore da nastavi. Dobro, evo, Buraz, dobro. Jer inače će Impe da te pobijedi. Dobro, ma dobro sam ja skoncentrisan, no skiriki. Znači sad idemo ovdje opet sa ovim blokovima. Dobro, onda ćemo ovdje opet ove špiceve da udarimo. Ja se nadam da ću imat vremena, nešto sam osmislio u glavi pa ćemo da vidimo. Osmislio si ti. Dobro, ako si ti osmislio. Samo se nadam da ćemo imati vremena ako si ti osmislio, razumiješ? Hoćeš ti imati vremena da ti sve završiš? Pa ne znam, Buraz, iskreno nemam pojma. Uuh, kako dobro izgleda, ljudi moji, stvarno dobro izgleda, braću. E sad, šta sad urad, pitate se vi, blage veze nima. Pitate se, niko se ne pita, ja. Pitate se, mislim, pitate se, niko se ne pita, dobro, u redu. Dobro, ova strana, manje i više, mogo bi možda, realno bi mogo, ljudi moji, možda još jednom ovako ovu da... Ljudi, tvoji? Poporije da...
Znači, lajkujte ovaj video, braćo moja, opa vezno ako mislite da će Impe ovdje napraviti brutalnu stvarčicu. Lajkujte video ako mislite da će Šone napobijed Impe. Čudni u kuću od moje ne možeš napraviti, nema šanse. Misliš? Ma šanse ne, vjeruj meni. Vjeruj meni, buraz da ne možeš napraviti čudni u kuću. Dobro, iskreno ljudi, ovo odlično izgleda, mogu vam reći da sam zadovoljan. E sad ovo ćemo sve dolje da srušimo. Ovako, znači bukvalno jedan dio krova. Ajde to tako da nazovemo. Ovo ćemo uništit, znači pazite, op, i ovo ovdje, ma da, ma ovo odlično izgleda, ma ovo odlično, pa ko je gradio, pa ko je gradio, ovo je bomba. Nije jasno, iskreno, ne znam. Šta je, brate, šta radiš ti? Ma šuti, brate, mili, šuti, ništa me ne pita. Kako ti ima s vremenom? Ma nikako, imamo još samo 11,5 minuta. Aha, samo? Brate, šta už? Pa imamo vremena. Imam problem, brate. Kaka? Dobro, ajde, ovako ćemo, ljudi, moj krov. Znači, mislim, ovaj špica, razumijete, da bude. Op, op. Fantastiko, fantastiko. Vidiš, ovdje bi trebao zapravo možda ovako. Znači, da je s ove strane kao puni blok, a unutra izgleda kako izgleda. Da li sam negdje nešto zeznuo, možda čak i jesam. Aj, molim te, Impe, molim te da završiš bar ovu građevinu i sve će biti fantastično, vjerujte mi. Sve će biti fantastično, a i bombastično. Dobro. Op, ovako. Joj, bora, šta sam ja napravio, blage veze nema, ali ne veze. Jel, što? Ma ništa me ne pitaj, znači ajmo sad ovo ljudi sam da popunimo, da vidimo na šta liči. Tema je čudna građevna, tako da, ma dobro je ovo, ma da. Ma da, ovo je topina. A ovo je topina, šta je bilo? Šta je bilo? Joj, a možda ljudi, čekaj, možda zapravo da ovdje sam stavimo ovo. Znači neki di ovo džaba sam sad izgubio ovdje vremena. Al ne vezi, i sad ćemo bukvalno sa druge strane. Treba mi, one vrata. Šta trebaju vrata, jel? Vrata, vrata. Polako ti s vratima. Ništa, ja idem odmah ljudi sa ove strane, znači krećemo lagano. Op, čekaj. Aj, koja ću vrata uzeti, evo ova. Kuraz, imam problem. Kakav? Imam mali neki problemčić, imam, ali nije ništa strašno. Vidi ovu. Ajde, molim, vidite ljudi, nekako se blokovi čudno rotetaju. Ništa, uzet ću ovo šta da se radi. Šta je bilo, šta da se radi? Šta se radi? Ništa, brate, mučim se, za vrata se mučim, tako mi vjeruješ. Za vrata se mučiš? Pošteno, realno mislim da je pošteno. Vidi, ovo moje će i svana samo biti onako zanimljivo. Pa i moje će više svana ima. Jel? To se unutra što se tiče, moram ljudi ovako ovi blokove postaviti kako bi možda brže ovo sve završio. Znači ajmo, op, dobar. I sad idemo sa ove tu strane isto. Znači samo sekund, op, dobro. Ovdje ćemo ovako, ljudi, ako ja malo šutim, znači nosim kriki, skoncentrišem se. Skoncentrišem, evo mene živo zanima na šta je to tvoje da liči. Buraz, ovo moje će stvarno biti dobro. Mislim, definitivno najčudnija građevina koju si vidio u Minecraft. Eto, ja to znam garantovat, da brate. Možda čak nisi nikad ni vidio ovakvu građevinu. Baš me zanima, iskreno. Eto, vidit ćeš, zanimalo te me zanimalo. Čućeš. Dobro, e sad. Ovdje ćemo ljudi. Ovdje ćemo isto špic, znači udar, dobro. 3, 4 će biti. Evo ovo sad uništimo, da vidimo, ja sam dobio kao neku kuću. Mada kod mene je više ovo šator, Impe. Kakav ba šator, čemu ti? A ništa me ne pitaj, bro. Kako ti šatore praviš, bro? Mislim, ništa, zaboravim. Lupio sam sad, razumiješ, ali ne, već, u stvaru pa nisam lupio, to je to ljudi. Dobro sam ja i rekao. Znači malo ko šator posjeća, ali ne vezi. Ajde, još malo, još malo. Sve da popunimo, ovo sve dole popunjavamo i pogledajte kako samo ovi blokovi gotivno popunjavaju ovakvu. Znači sve što je potrebno jeste da kliknem i gotovo. Odlično, ovo ćemo tu, ovo tu, ovo tu, super. E sad možda da ovdje vidimo šta ćemo da uradimo. Znači treba mi opet ništa uzeti sad ovaj blok. Imamo sad ovo da popunimo, šta drugo? Da vidim, ali mene ono sad buni, ljudi moji, stanti, imam li ja možda koji slab ovdje? Znači, na fazon slaba, ali da nije slab. Joj, kako što ima s vremenom, Boras? Evo. Još 7,5 minuta, pa dobro, mislio sam da manje imamo, iskreno. Upa, dobro, iskreno ono. Brate, leti vrijeme, mogu te reći, leti vrijeme. Pa okej, ja zadovoljan. Ti zadovoljan, pa ja zadovoljan šta si napravio?
Uuu, dobro izgleda ljudi, stvarno dobro izgleda. Zadovoljan sam šta pravim. Aha. I šta sam uspio do sada napravim. E, dobro, to je bitno. Ali još ću biti zadovoljniji ako završimo ovo totalno. Idemo ljudi moji dalje, znači idemo dalje. Ovdje ćemo ovako, sad je vidjeti. Razvalili ću ti žvalje, je i ja. Što pričaš ti, znamo. A, ma ništa, ništa. Znači, bitno je sad ovo da napravimo ljudi. Bukvalno sad ulaz neki pravim impe. Tako da nadam se da će ovo dobro da ispadne i da će da liči na nešto. Ajmo sad ovo, vidi ovo, jel moguće da ne mogu ovdje? A, mogu, čekaj. Hop, mogu. Dobro. I sad šta ćemo da uzmijemo? Uzet ćemo opet ovu, pa ćemo popući. Dva. Hop. Da vidimo. Ma da, doktor. Je završio. To je to, nisam mu dole jedno kako završio. A, mislim sam da završio, rekao zato se raduješ. Ma nisam završio, brat. Aha. Znači ovdje mogu još ovaj ovako da spustim blok. Sad ćemo uzeti ovo, proširiti ovamo. I ovo ćemo samo da popunimo sa ovim blokovima ljudi. Bomba, e sad da vidimo vrata. Doors. Ja sam već, ajde kažemo da zatvaram kuću polako. Jel? Bam. Uj, čudna kuća, totalno ljudi. Joj, gura, znaš na šta liči kuća? Pa ti ima da se iznenadiš. Baš me zanima šta sam pričao. Znači, ja već vidim tebe kako si ovo napravio, pa majmune. Jel moguće, jesi ti toliki doktor? Pa uvijek ti nešto nađeš. Znao sam da si doktor. Ali nisam znao toliki da si doktor. I tako da, ja to govorim ovo što ćeš ti da govoriš, razumijem. Dobro, dobro. Znači, odlično. E sad idemo ovako. I idemo još jedan blok dole. Ja ću uspjeti ovo završiti, vjerovatno. Jel ozbiljno? E, to je bitno. Čudna će biti, to je definitivno. Da. Aha. Dobro, ovo ovdje. I sad vrata i sa ove strane. Vidi, jedno je sigurno. I ja ću završ kuću. Jel? Da, evo ja sad enterijer radim. Znači ljudi. Aha. Ali i enterijer će biti čudan. A ti znači kuću radiš? Da. Pa kao kuća, ajde kažemo, razumiješ? Dobro. E sad, šta ćemo ovdje ljudi moji, koji je ovdje da uzmimo ove stvari? O, jale, ovo je zanimljivo izgleda. Pa, možda... E, rećeš, Impe, što je ovo, nikad u životu ovako nešto nisi napravio. Ja, pa logično da nisi napravio kad su čudne građevne, kontaž, bro. Ja. Znači, mora nešto dobro ispast. Ajmo, ovako. E, ali da je krsko ovdje, on bi pobjedio. Ja, dobro, to nije teško. Op, to. Op, ajmo ovo. Slažemo se. Da, potpuno. Složim ja tebe, složiš ti mene. Ma smo mi, ja te nogom udarim. Alo, mami se ti priča, čekaj sad. Da vidimo, uzet ćemo ovo i uzet ćemo ovo, ljudi. I sad, obratite pažnju. Bukvalno radimo mix. Znači, ovaj. Uuu, jel ovo dobro izgleda? Kako to ima s vremenom ako nije problem? Nije problem, 4 minuta. Ja moram malo požurit ljudi, tako da kako ispadne. 4,5 minuta, uuu, brate mu. Ja sam sad trenutno na jednom challenge-u, znači mislim imam dosta posla što se poda tiče. Ali tu ću izgubit malo vremena, ali ne veze. Čekaj, pa i ja sam odalava, sad samo ovako ćemo ljudi. Bravo. Znači totalno, kako bude. Ajmo, less pain, uzet ćemo ovaj. Miješ ovdje ovo ne treba da uradim ovako. 2, 3, 4, 5. Hop, ovo. 1, 2, 3, 4, 5. To je tu. Neki ovo bude čudno. Ja, sam, što čudnije to bolje, brat. Ja. Hop, dobro. To je to. Ajmo sad ovo da poredamo. Ma fantastično. Joj braz, poda je. Znači pod je, ne mogu ti objasniti riječima na šta ovo liči. Jel? I jao, brate moj, vidi pod mi je od dva bloka u jednom, eto. Bukvalno, brate, ja koristim neke pistone koristim, Impe, kako bi napravio... Kako je volan pistone koristiš? Ma bura, sastavljam blokove, ono, znaš, ono. Uzmem dva pistona, ovo, ono, pa kao sastavim blok. Nisi ti normalan, mogu da te breći. Možda imamo jedan nenormalni, e, sad idemo, ljudi, ovo. Znači, ajmo da napravimo taj kao interijer, da ima se gdje, razumijete, leć. Odlično. To je to, pa nije realno loše, ovdje ću uzeti sad ovo. Znači, malo da ovo popunimo. Hop, kad bi ovo se htjelo nekako drugačije okrenuti, aha, evo ga, dobro, i ovo ćemo ovako. Uuu, jes dobro, druže! Šta je ba dobro? Baš je dobro. Sviđa se, jel? Sviđa mi se. To je bitno, buraz. E sad ljudi, pazite ovu,
Uzimam bukvalno evo ove kao torčeve. Sam samo treba produžiti za jedan blok, jel imam vremena? Još 2,5 minute, hoćemo dati se malo vremena ako nam bude zafalo. Ajde ako hoćeš, ti je problem, dobro ljudi. Ne bi škodilo iskreno. Ne, ajde ako hoćeš, brate, damo se po još 2 minute i to je to. Pa može, ja, meni dosta. Dosta, jel? Ajde šta drugo, dobro. Možda vidite, možda realno ovdje ovako jednu sliku da grunimo. Znači da postavim, onda ovdje jednu, znači tema je što čudnija kuća, tako da nemojte me pitati zašto je ovo tu postavljeno i šta radi. Što si to tu postavio i šta radi? Evo ih, dobro, uzet ćemo ovo, znači sad obrate pažnju, sad idu ovi modni detalji, ovi ukrasni detalji, šta ja pričam, dobro, odlično. Ovo ćemo ovako postaviti, što znači da imamo malo i ove boje. Ajmo još malo ovog. Ovdje. Mada ovo super izgleda. Ovo super. E sad, znači što s poljašnje strane tiče izgleda kako izgleda. Šta mi treba dalje? Treba mi ovo. Treba mi... E, imamo li pravo koristovi novi kao stvar impe? Ovi stolci, stolovi. E to. Znači čisto da bude, razumijete ljudi, znači ovo su neke nove stvari koje smo ubacivali, znate i sam, stvar više nisu nove, ovo sve stare stvari. Ali dodat ćemo mi još tako neke stvari da vam bude zanimljivo. Ja nekad kasnije tamo ljudi dodat ćemo, znači lagano. E, ajmo sad ovo ovako. Znači vidi mene. Sad da je druga strana. Kakava druga strana? Šut. Znači kad istekne vrijeme imamo još malo vremena. Ajde tako. Ja. Može. Pošteno. Tako je tako. Evo ja radim put. Dobro, znači imam i put ljudi moji, super. Kako čudno kuća izgleda. Ej, a baš me zanima šta sam napravio iskreno. Joj, šut brate vod. Ja ti kažem brate, ovakvu kuću ne da nisi mogu vidjeti. Znači ne teoretske šanse. Nema teoretske šanse. E sad treba mi. Treba mi buraz neki, mi treba fence. Evo možda ovaj fence, jer opet... Fence i šmenci. Ovo je ljudi, znači, razumijete, znači ono, nema u običnom Minecraftu, tako da... Ja koristim ovu novu. Evo ga. E, dobro, isteklo vrijeme. Još 2 minute, znači. Još 2 minute. 1, 2, 3, 4, 5, 6, rećemo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ali ja ću završiti prije vremena, ali nema veze. Koliko si rekao ti još vremena, bro? Rekao si ti još 2 minute. Aha, još ja sam rekao, dobro. Odlično. Ne vezi, može. Može. Da vidimo ovo ovako, ljudi. A mada znači, možda i ne... Samo mi ovo ostalo. Stan, uništit ću ovo. Hop. Moram, nekako mi ova ograda previše blizu ovog, tako da... Ajmo ovako, 1, 2, 3... Pa ćemo tu. Ogradu, čisto rida rad da jednu pružimo ovdje sa strane. To je to, ja mislim da sam ja ovo možda i završio. I završio, jel? Ja nisam pa sam ja strp se buraz. Nije problem, polako ti sam. Da. Znači nije ni fazon ljudi da bude ova ograda da se nešto sastavlja, nego palo ćemo evo ovaj rad da uradimo. Nek ide. Pa ne, reći ćeš, realno reći ćeš, čudno ti je to, nema šta. Reću, jel? Uh-huh. Dobro. Odlično, to je bitno. Sad bi bilo dobro da ja malo interijera nekog. E, tamo imaš malo vremena, ti to uradi, a ja ću evo ovo. Znači ljudi, što se tiče ovo kao ove ograde, namjerno sam i ovako postavio. Što čudnije, to bolje. E sad, da li uzeti neko drvo, možda ovo drvo, i zasaditi. Čisto reda radi. Znači, ajmo evo ovdje. Može. I ovdje ćemo isto jedno. Super, mada, gledajte ovo ljudi moji, uđite u kuću, o, šta je ovo, vidi poda, vidi svega, vamo, tamo, i tako dalje, i tako bolje. E, meni treba neki stolić. Uzet ćemo još, da li mogu možda koji button da stavim, znači, kako bi još malo bilo ovo čudnije sve. Šta treba, stolić? Stolić, a? Dobro, može, koji button ljudi, znači još malo čudnije, bukvalno ono, dobar. Ovo ne ide. Ja sam zadovoljan, brate, kako izgleda. Ovo ne bi funkcioniralo. Ovo mogu postaviti, ljudi moji, ovdje bilo super, ali izgleda da ne može, ali ne veze. I čekajte, samo da vidim što se ovog tiče, koliko je zapravo ovo ljudi dobra stvar. Znači, da vidimo šta još ovdje imamo. Dobro, to je okej, dosta. Čekaj. Bilo šta.
Gore neću ništa, što ne, ja sam realno završio. Završio si, jel? Pa reći ćemo. Čekaj, čekaj, evi, evi, samo ja još nešto. Nije, nije problem, nije problem, ja sam završio, pa ti kad završiš reci. Evo, može ovo. Uglavnom. Može ovo i sad čisto još malo razumijete da ovo napravimo bolje. Evo, ja impe bukvalno dva bloka postavim, to je to. Dobro, dobro. Et, i ja sam završio buraz. Jel? Ma da! Ljudi, definitivno kuća izgleda čudno. Napišite mi dole u komentarima da li ste ikad vidjeli ranije ovakvu kuću. Siguran sam da niste. Mogli ja doći do tebe da vidim? Pa čekaj, evo sekunca, sam ajde, da bone mila malo ovo ispred. Polako, polako buraz. Ja sam nešto bone milo, ovo ono drva sam nekad zasadio. Znači, i još ljudi dobro izgleda, ne možete reći. Znači, al buraz, joj kad vidiš ovo. Oj, kad, eto ga brate, možeš doći. Čekaj. Možeš doći, slobodno. Eto me sad ću. Aj, aj. Ne znam zašto mi se ovo pomjerilo, eto me stižim. Znači to je to, jel? Mogu doći. Evo, klijam, ajte me. Čekaj, evo tpaću te, znači, na ovu stranu. Evo me, evo, aha. Mam, eto ga. Uuuuj, dobra kuća, buraz. A? Šta kažeš? Dobra kuća, buraz. Jel čudna? Pa čudna je, onako modjerna čudna kuća i. E, to, ja. Šta je ovo, buraz? Šta je ovo? Gdje ću, gdje? Pa kako da idem gore? Pa jel čudna kuća, ali nije. Aaaa, na to se ti vadiš. Dobro, iskro, not too bad, not too bad. Zanimljivo je, jel ne? Ma super. Nikad nismo oko nešto napravili. Evo je baš ono što bi Krsko napravio. Slušaj. Te ima, znači pazi, čudna građevna. Evo ja iskro nisam vidio ovakvu građevnu što ti. U stvari vidio sam neke kuće ovo ono, ali nisam vidio od tebe da si ti ovo napravio. Ovo što sam ja napravio. Ali ja nisam nikad nešto ovako vidio. I padem u glavu, znači sa stepencama. Ovo što sam ja napravio. Ovo još vidio nisam. Mogu da vidim. Ma ovo nisam vidio. Šta? Gledaj, evo. Molim! Gledaj, buraz, ove kombinacije blokova, gledaj umjetnosti. Stani baš one. Gledaj kako sam ja izrezbario to drvo da izgleda lijepo. Vidi ovo, dođu vam. Drvo. Vidi ovo, impe, popni se, popni se, buraz. Da ne misliš da je ovo sam tekstur, sam spop. Viš, zapniješ. Razumije? Vidi ovo, malim. Vidi, pa ja, ba. Što je ovo, hobbit kuća, brate. Ja, ručno, ja, vidi, dođu vam, buraz. Nije spreman za ovo glavno. Gledaj, unutra poda. Šta je ovo, brat, vidi ovo dole slika, ovo je baš čudno, znači ko će sam sliku ovo radno? Pa nije, vidiš da ima slika ovo sa strane, razumiješ? Ja. Vidi ovo, vidi poda nešto, vidi poda nešto liči. Vidi ovo, 16 boja ima, dobro, nije 16, nego 3. Što ne, ba šta je ovo, kako? Dvije. Šta kako? A? Ne razumijem. Šta ba ne razumiješ, brat? Ja mislim da treba dorovi, brate, šta je ovo? Ma nije, slušaj, vamo, buraz, ja sam dotu jedan skriveni mod, znači skriveni mod za koji ti nisi znao. Slušaj, uđi, otvori inventory. Ja. Idi na ovu crticu ovamo desno. Dobro. Jel primećuješ nešto? Nešto neobično. Pa imaju ovdje ovi fishing rodovi, ima ovo što je bilo auta, ovo. Gledaš jel da je samo ovo gore sve, jel da je? Evo vidim dole lijevo, znači neki frame. To je to, Rocky! Stani, kako funkcioniš? Znaš kakve se kuće mogu da napravi, znači. Šta je ovo baš na me? Buraz, vidi sad ovu, sad uzmiš da postaviš tu. Molim! Bukvalno postavljaš blokove unutra. Vidi ovo sad, vidi ovo, čekaj. Moram ti ovo pokazat, stan, vidi ovo impe. Uzmi ovdje, dođi vam, struči ovu. Šta ba, ovo me je prezanimljivo. Ma čekaj, struči majmune, postavi ovo, godim igraj. A, dobro. Sad uzmi dva bloka, eto, i sad još jedna. Postavi. Gledaj ovu, gledaj ovu! Gledaj sirsa, kako izgleda gotivno. Ljudi, šta mislite? Ja mislim, ja sam definitivno pobidio, ali iskreno dobra je kuća kod tebe, brat. A buraz, moj, čega se čovjek dosjetio, činga dva dana nema u javnosti, brate. Ljudi, braće, ja mislim da je ovo doktorski ispalo. Svaka čast, pobjedio sam, evo čestitam. Hvala, buraz, hvala. Hvala, znači, ubacio sam ljudi moj mod. Mislim, opet sam malo varuo, ali ne veze, vi to volite. Nadam se iskreno da ste uživali u ovom videu. Ako jeste, ostavite like, posjetite kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj, zdravo, boj.